Poštovanje narode, u ovom tutorialu pričamo o tome kako jedna metoda može napraviti poluproizvod i poslati to ostatku programa na dalju upotrebu. Znači, nova komanda koju učimo je return. To ćemo najbolje shvatiti kao i uvijek do sad preko jednog konkretnog primjera. Kažemo public static, ali ne možemo reći void jer bi to značilo da nešto 100% direktno radimo, nego sad koristimo data type, integer ili char ili string, šta god vam padne na pamet, šta god je rezultat koji ispaljujete ostatku programa dole. Ok, kako će se zvati metoda? Nek se zove jednostavan kalkulator, CLC, i treba mu, na primjer, dva ulazna parametra, int x i int y. Idemo sad na operacije. Rezultat sabiranja treba da stavimo negde, znači moramo imati novi integer koji će se zvati result ili šta vam padne već na pamet, i kažemo x i y, to saberemo. Ovdje ne mora da se kaže int int zato što je to već gore odrađeno, znači nema potrebe da dupliramo int int jer već smo to odradili. Znači, prvi put kad se nešto pojavljuje, onda razmišljamo o data type-ovima, posle nema potrebe. Šta sad, da li ćemo ići na direktno printanje preko system out? Ne, nego ćemo reći return i vidite da je boja ista kao boja svih drugih komandi. I onda ćemo samo napraviti malo space-a i reći ispali rezultat, šta god je rezultat ostatku programa na upotrebu. Šta sad? Ništa. Idemo da pozovemo tu metodu, kako se zove, simple calc. Da joj prosledimo, na primjer, 5 i 10, i šta će se desiti? Ništa. Zašto? Da, mi imamo korektno izvršavanje, ali mi to ne koristimo. Negdje je to tamo u procesoru, u memoriji, u žicama, otkud znam. Sve se super izvršilo, nema greške, ali mi nismo koristili rezultat ove metode koji nam je dat na raspolaganje. Ok, znači to vam je kao kad imate nešto u magazinu, ali ne znate da vam je tamo. Eto tako. Znači, šta mora da se radi? Ništa, ubacite to u neki širi koncept, kažete system.out.print linija, jesam dobro to otkucao, print ln, onda otvorite zagradu, pozovete metodu, date joj parametre, to jest ulaznu hranu, i zatvorite tu konstrukciju. Ok, zatvorite konstrukciju, počeo sam kao ovi političari graditelji, zatvaranje financijske konstrukcije. Ok, ajde playeramo ovo. Evo ga, 15. Možemo tu imati također neki custom raport sa leve strane, result ili šta vam već padne na pamet, to povežemo sa pozivom funkcije i imat ćemo lep izveštajčić. Mislim da shvatate ovo, mislim toliko je prosto. E sad, da li mi možemo da imamo neku među metodu koja će pozvati ovu metodu u sebi i onda uraditi nešto sa tim resultom, pa onda tu metodu negde dole pozovete? Znači da ne morate vi reći system out, nego će to ta druga među metoda da uradi. Može, prosta stvar, kažemo public static i sad ćemo reći void. Zašto void? Zato što će ta metoda raditi direktno printanje dole. Da ne moramo mi da se mučimo ručno u mainu, nego to će već metoda neka posebna da odradi. Znači ovo vam je kao radnik u proizvodnji i onda dođe šef i onda kaže super, ja ću to još malo da doradim. Može i tako. Da. Kako ćemo ga nazvati, tog nazovi nadređenog, double it, jer ćemo samo duplati ovaj rezultat. Šta sad? Pa sad treba da koristimo iste parametre kao od ozgo, znači opet moramo da kažemo int x i int y, jer će to biti prosleđeno simple kalkulatoru, ali unutar double ita. Ok, šta sad radimo? Pa kažemo kako će biti rezultat, isto će biti integer, nek se zove dResult. Na primjer, može ovako, aj prvo slovo neka bude veliko. Kako ćemo dobiti taj rezultat? Pa, zvaćemo koju metodu? Ovu od ozgo. Znači, zvaćemo je, da je copy-pastujem, i šta sad radimo? Sad ćemo da je prosledimo ovo što smo uzeli prilikom poziva dole. Znači, to vam je kao, ovo vam je ovdje praktično kao pokretna traka. Može i tako da se razmišlja o tome. Znači, uzmemo taj x i y, i šta sad sa tim? Kad smo pozvali metodu, sad ćemo da radimo neku dodatnu operaciju tipa puta 2 i treba to da terminiramo sa tačkom i zarezom. Međutim, dobro bi bilo, pošto se radi o matematičkim operacijama, da to ubacite u posebne zagrade. U posebne zagrade. I sad je dosta jednostavno da se shvati šta je šta i gde su početci čega i gde su krajevi čega. Ok, šta sad s ovim? Sad možete da imate dve varijante i da to returnujete ostatku sistema ili da direktno printate.
Mi ćemo sad da anuliramo ovo odozgo, da ne bi non stop to printali ručno, znači da ne ponavljamo se ovde 100 puta, nego ćemo samo reći system.out.println, što mrzimo ovo, println, i onda ćemo taj rezultat da printamo, the result, ok. Ovo ćemo da obrišemo, u stvari nek stoji tu. Znači, razlog zašto radimo uopšte ovo gore je da dole prilikom poziva, ako imamo mnogo poziva, ne bismo non stop printali ovako ručno to 100 puta. Mislim, ovo je samo jedna komanda, zamislite da radite nešto komplikovanije. Zašto onda to da se ne izbaci u poseban deo koda i onda da taj deo koda koji je kratak, samo poziv funkcije, dole koristite. Koliko god vam puta treba. Znači, sad samo dođemo i kažemo double it, znači zovemo tu metodu i šta? Ništa, samo joj prosledite ova dva odozgo parametra. Sad šta su nije bitno, neka bude recimo 20 i 40. I šta će biti rezultat? Gore prvo imamo x plus y, ok, znači to je odavden rezultat, x i y, kad se prosladi simple kalkulatoru, to se zbroji, znači 20 plus 40 je 60, i onda sledeće puta 2, znači rezultat će biti 120, i to će direktno da se printa, zašto? Zbog ove linije ovde u double it metodi. Znači ovde levo od double it-a nema potrebe da printate opet system out. Zašto? Zato što je to već urađeno. Da ne bismo to ručno ponavljali. To je cela svrha ove metode i da radi neko malo, neke male komplikovanije operacije. Ok, da potvrdim da li je 120. Jeste, eto ga. Da li ovo možemo da ubacimo u system out? Može. Ali da imate recimo custom report na levoj strani, opet neki rezultat ili nešto. Ali ako ćete već to da radite, onda to treba ovde da se radi. Znači da kažete the result, a pre toga da kažete result of operation ili šta god vam padne na pamet. Znači nema potrebe da komplikujete sebi život dodatnim kucanjem kad sama metoda to može da uradi. Mislim da je to i sad ćemo dobiti rezultat. Pa dve tačke, pa malo space-a i onda 120. Evo ga, prosta stvar. Mislim da jeste prosta. Ako vas buni, prođite kroz ovo 2-3 puta, ima da skapirate. Ako ste umorni, ko što sam ja večeras, onda bolje da ne radite ništa, odmorite se malo pa kad budete spremni. Ma zavisi, mislim. Ako ste mlađi, onda vam je lakše. Ako ste krenuli da matorite kao ja, onda vam svaka sitnica smeta. Ali sve u svoje vreme, šta se radi. Dobro, to bi bilo to. U sljedećem tutorialu da vidim šta radimo. Čekaj da se snađem. Aha, radit ćemo prelepljivanje, to jest method overloading. U principu mnogo prosta situacija kada imate funkciju sa istim imenom, vidite same name 3 puta, ali radi ta funkcija sa različitim data type-ovima, sa različitim inputima. X je integer, string pa double. Prosta situacija, nemoj se stresirati. Dobro, o tome ćemo u sljedećem tutorialu, a sad definitivno moram na spavanje. Ćao i vidimo se sutra ujutru.